nema. Tamo gdje nema. Ko ste vi, jeste mi reći? Molim vas... Klipu, klipavi, nemoj da se raspravljaš sa mnom! Nemoj da se raspravljaš sa mnom! Ko ste vi? Hoćete mi reći ko ste vi? Znači, ne zavađaj braću. Rekao sam ti, ne zavađaj braću, mi smo jedan narod, ne zavađaj braću, rđo smrdiva. U redu, hvala gospodine. Smrdiva.